i Ukrajina rat, najnovije vesti. Nije prošlo mnogo vremena, a već je pokušana diverzija na turski tok. Predsjednik Rusije Vladimir Putin informisano je turskog lidera Recepa Tayyipa Erdogana o pokušaju diverzije na gasovodu Turski tok. Ankara i Moskva su u kontaktu oko bezbednostnih pitanja, izjavio je portparol predsjednika Turske Ibrahim Kalin, a preneo Sputnik. Povešteni smo o toj situaciji, a diverzija je izvršena na deonici koja se nalazi na ruskoj strani. Ima uhapšenih. Ruska strana svu odgovornost prebacuje na ukrajinsku. Pojačali su bezbednostne mere. U kontaktu smo po tom pitanju, rekao je Kalin u intervju za televiziju Haber. Putin je ranije saopštio da je kijevski režim pokušao da izazove eksploziju na jednom od deonica sistema za transport gasa, Turski tok. Portparol Kremlja Dimitri Peskov saopštio je da su na ruskoj teritoriji uhvaćeni počinioci. Turska i Rusija su u kontaktu po pitanju gasa i nema nikakvih problema sa isporukama i plaćanjem, dodao je Kalin. Govoreći o mogućnosti sastanka lidera Rusije i Ukrajine u Turskoj, Kalin je rekao da trenutno ne postoji preduslov za sastanak Putina i Vladimira Zelenskog. Vest preneo portal Mondo.